pogotovo što je sred i pogotovo što je za finale. Kako komentariš ceo meč i celu ovu seriju? Bilo je jako teško, oni su Evroliga ekipa, mi smo imali, dali sve od sebe, odradili ono što treba, neutralisali njihove najbolji igrači, zasluženo pobedili. Očekujem jednu veliku pobedu, Meg Lex je vrhunska ekipa.